i vreme za scenu u kojoj ćemo danas govoriti o uspesima predstave Naš sin, koja od premijere privlači mnogo pažnje, kako publike svih uzrasta, tako i kritike, ali i brojnih festivala u zemlji, regionu i Evropi. Ni na festivalu u Rumi ovog vikenda nije bilo drugačije. O tome razgovaramo sa rediteljem Patrikom Lazićem. Dobar dan i hvala što ste ovde. Dobar dan. Čestitke na Art Trema festivalu u Rumi. Ova predstava Naš sin dobila je ne jednu, nego pet nagrada. Čestitam pre svega za šta su sve bile te nagrade. Dragana Varagić je dobila nagradu za glavnu žensku ulogu, za ulogu majke, Ama Čorović za ulogu sina. Ja sam dobio za tekst, budući potpisujem i tekst i režiju, i dobili smo... Oni to zovu kao treće mesto za predstavu, smo dobili od strane žirija i onda nagradu publike, tako da pet nagrada za predstavu sa festivala u Rumi. Očigledno je da nešto ste dobro uradili s obzirom na to da je ovoliko bilo nagrada. Dobar prijem publike i kritika prati predstavu od početka. Gde ste do sad sve igrali? Evo, već dve godine je od postavljanja, je li tako? Tako je. Mi smo u junu 2022. godine premjerno izveli predstavu, a prošli mesec smo proslavili 50. igranje, što je za jednu malu, nezavisnu predstavu zapravo velika brojka. Ali ne samo da smo u Srbiji igrali, bili smo na festivalima, bili smo u Drezdenu na festivalu, bili smo u Bratislavi, bili smo u Dublinu gde smo igrali 7 dana za redom, 7 puta, neke puta i po 2 puta dnevno se igralo. Tako da stvarno obišli smo dosta, a ono što me čudi i zašto ja i dalje nemam odgovor, kako se dopadne toliko različitim ljudima, kako se predstava dopadne. Uvek pominjem i tu nagradu u Drezdenu gde smo od strane mladog žirija dobili nagradu za najbolju predstavu, što nas je tek začudilo. Zašto bi se mladi Nemci ili Nemice poistovetili sa pričom? Ja sam smatrao pričom o balkanskom sinu, o balkanskoj porodici da radimo, ali mislim da se negde ljudi poistovećuju sa onime što je malo subverzivno svuda gde odete, a to je ta tema da roditeljska ljubav možda nije bezuslovna. Svi se volimo kititi tom pričom da roditelji svoju decu vole bezuslovno. Ova predstava se bavi jednom možda ne baš tako lepom istinom, da, volim te, ali. I sa tim ali se zapravo predstava bavi. Zato mislim da od svih ovih nagrada, drago mi je za sve nagrade, ali mi je najviše drago da je Amar Čorović dobio za mušku ulogu, ali je to dodelila publika. Što je jako zanimljivo, da je baš publika dala nagradu sinu koji je drugačiji, koji i nekako problem u porodici jeste to što je on drugačiji, što je drugačijeg seksualnog opredeljenja, i negde mi je baš drago da je upravo publika u Rumi dala njemu nagradu za najboljeg glumca. Publika je nekako verovatno najiskrenija kada dodeljuje takvu nagradu. Ajde, za one koji nisu gledali predstavu, vi ste sad otkrili da se radi o odnosu porodice prema izboru njihovog sina. Kako prihvataju ljudi koji dođu da gledaju tu predstavu? Da li ima oni koji odu ne baš raspoloženi sa te predstave, jer znamo u kakvom društvu živimo i kakav je odnos prema LGBT populaciji? Pa, nama se često dešava u Artefakt kući, gde u Beogradu originalno igramo predstavu. To je scena napravljena u stanu i mi tamo možemo 70 ljudi primiti. Tako da svakako je nekako mnogo jači ritual kad dolazite na predstavu. Onda još kad dođete na ovu temu, zapravo nama budu reakcije uglavnom da deca dovode svoje roditelje, da svoje prijatelje, drugare, nekako imaju potrebu da tom predstavom nešto ispriče. Jer ono što je najlepše sa time, da posle predstave ljudi imaju potrebu da razgovaraju. Mi smo, na primjer, evo, baš prošli mesec pokrenuli, mislim da meni se jako dopada ta inicijativa tog karavana, kako ga mi zovemo, gde idemo po malim mestima u Srbiji i igramo u predstavu. Mi smo sad nekako videli u Beogradu da prolazi, da vole ljudi tu predstavu, imaju potrebu da njom nešto kažu svoj porodici. Međutim, kad odete, evo, prošli mesec smo bili u Nišu, u Pirotu, Ruma, sad ćemo ići u Arilje i Užice ovaj mesec, nekako kad odete u ta mesta, igrate ovu predstavu, neke pute je to po prvi puta da se o toj temi uopšte govori u lokalnim pozorištima, a onda na sve to organizujemo i razgovor posle predstave. Kako protiču ti razgovori? Da li tu ima neistomišljenika ili isto, verujem da ima istomišljenika čim su došli, a da li je bilo nekih situacija gde ste onako se iznenadili na reakcije? Pa, bilo je teških, pogotovo što ja negdje koji ostanem na tim razgovorima nastupam iz perspektive, ovo što ste videli je moja priča. Ja sam napisao tekst po svojoj ličnoj priči, izvolite. I onda negdje krenemo da razgovaramo o tome, ono što me uvek iznenadi koliki broj ljudi ostane, obično na tim okruglim stolovima nekako pobegnu ljudi posle, nemaju potrebu, ovde gotovo ma svi u publici, u Nišu smo bili, mislim da je tu više od pola publike ostalo da priče. I nekako ta potreba
da upoređuju šta su te tišine i šta su stvari koje su neispričane u njihovim porodicama i da to povezuju sa predstavom je zapravo najlepše. I nekako se uvek na tom razgovoru dođe do toga, nevažno je zapravo ovdje jel si gej, nego kako se u svojim porodicama nosimo sa bilo kojim izborom koji je drugačiji od onog što tvoja majka ili tvoj otac žele. Očekuje. Kažete, lična priča, da li u tim razgovorima, da li vas je nešto povredilo kada neko nešto pita? Da li dolazite negdje u sukob sa tim, u smislu u nekom tom unutrašnjem svetu, kada neko kaže nešto što možda vam ne prije? Pa, to je proces koji sam ja sa sobom već prošao. Ja sam imao da, ne bi onda ni strašno, bilo erotno teksta. Jeste, i ja sam imao strašnu grižu savesti kad je predstava izašla. Imam li ja pravo od lične priče sebe i svoje porodice praviti predstavu? I uvek je to bilo, kad god dobijemo neku nagradu, uvek je veselje, ali uvek i krivica. Čekaj, ali ti si sad svoje roditelje izveo na scenu, jer to, mislim, de facto jeste tako. Tako da taj proces sam je već prošao sa tim i video da stvarno nema ništa pogrešno u tome i da imamo svi pravo da pričamo o stvarima koje nas boli, da od toga pravimo kako znamo i ume, pa ja znam od toga napraviti predstavu, neko drugi nešto drugo, ali da samo izgovoriti stvari već olakša. I negde mi je drago da publika to prepozna i da mnogo puta čujemo da nam se jave, imaju potrebu lično da podele čak i sa mnom na mrežama, da pošalju ljudi poruke i kaže evo pričali smo posle kući o ovome. I nekako, očigledno, taj proces koji sam ja prošao sa sobom prođe i publika. Da, i nekako je utisak je da je predstava edukativna i da na neki način podstakne ljude da razgovaraju bez obzira o kom se problemu izboru radi. Pa, da, s time da meni uvek bude, uvek mislim da li malo obrambeni mehanizam što im se baš dopala predstava u kojoj je glavni lik gej. I onda tu se uvek dvumim, je li to samo bežanje, ma ne, nije nam se dopala predstava zbog toga, nego je o nečem drugome. Nego što je ovo što ili je ta tema. Ili je stvarno, mislim, ja se šalim na da, tu temu i naravno da ima nagrade koje potvrđuju da je nešto drugo. Ali u svakom slučaju, očigledno, unutar porodica i dalje nismo spremni da se izborimo za sebe. I to je ono što negde ljude upozori ova predstava na zapravo najteži zadatak od svih nas, a to je kako, pa ako treba i svojim roditeljima reći ne i izboriti se za sebe. Zbog velikog interesovanja dodati još jedan termin, je li tako, ove predstave? Da, 25. aprila u 20. času u Artefakt kući smo dodali još jedno igranje negdje da proslavimo ove nagrade. Koje još predstave su aktualne? Znam da se igra Klimaks? Pa tokom ovog mjeseca igramo Klimaks, igramo predstavu Prst, igramo najnoviju predstavu Kako sam naučila da vozim u režiji Tare Manić, Svetozar Cvetković i Marta Bogosavljević igraju. Sve na sajtu. Artefakta, sve na sajtu Artefakta, karte, sve se može naći tamo. Hvala vam na vašem vremenu i na razgovor. Hvala vam.